Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio u okolini Viteza. Sve je počelo kada je 23. novembra 2012. godine jedan čovek pozvao policiju u Vitezu i prijavio dežurnoj službi da je upravo pronašao svog kuma u njegovoj kući mrtvog. I rekao je da se kuća njegovog kuma nalazi u selu Donja Večeriska pored Viteza. I policija je odmah samo pola sata posle toga došla na naznačenu adresu, ušla u kuću i otkrila je da je tamo zaista nastradao čovek koji se zove Franjo L. A ko je bio zapravo Franjo L? Franjo je čovek koji je u tom trenutku bio star 36 godina i rođen je 1976. godine u Vitezu. On je odrastao sa roditeljima, imao je stariju sestru i mlađeg brata. Franjo se 2002. godine ženi, dobija sinčića i sa suprugom i sinom odlazi za Švajcarsku. Tamo je proveo 7 godina u srećnom braku, dolazio je u toku godine samo jednom kada su oni godišnji feriji, da bi te ferije sa porodicom proveo u svom selu i svi su ga cenili i poštovali u njegovom rodnom mestu. 2009. godine kod Franje nastaju zdravstveni problemi. On je bio psihijatrijski bolesnik i ustanovljeno mu je da ima šizofreniju. Lečen je na nekoliko klinika u Švajcarskoj i papirologija koju je skupio na tim klinikama, ona mu je omogućila da dobije invalidsku penziju. Generalno, Švajcarci su jako strogi i gledaju da isteraju ono što se kaže mak na konac. Tako da ja ne verujem da je ovde bila bilo kakva priča u smislu da je on lažirao svoju bolest radi dobijanja penzije i kasnije povratka u svoju zemlju. I dok je trajalo to jedno od njegovih lečenja, njegova supruga zajedno sa sinčićem napušta Švajcarsku i vraća se u Vitez. Odlazi svojim roditeljima. Zvanično ona se nije razvela od Franje, ali prestali su da žive zajedno. Ona je kod svoje porodice u Vitezu, a Franjo odmah po dobijenoj penziji dolazi iz Švajcarske za svoje rodno mesto. I bar po njegovom kazivanju, njegova penzija je iznosila malo više od 3000 švajcarskih franaka. Kada se sada uporedi, to je negde skoro 6000 konvertibilnih maraka. To je pristojna suma novca od koje može normalno da se živi. I ja verujem da je Franjo deo novca uredno slao svojoj supruzi, sa kojom više ne živi, da bi mogla da izdržava svoje dete, odnosno njihovo dete. Kako je govorio svojim prijateljima, a posebno kumu, koji je inače bivši policajac, on je pričao da voli svog sina i da je to jedno predivno dete. I da ga to napuštanje supruge nije toliko potreslo u emotivnom smislu, nego eto, najveći mi je hendikep što ne gledam odrastanje svog deteta. To je navodno govorio svom kumu. I ja verujem da je to tako, znači on je to dete voleo i pomagao u njegovom odgajanju, što smatram da je sasvim normalno. Siguran sam da i taj dečko je voleo svoga oca, bez obzira da li je bolestan, nije bolestan, otac je otac. Po dolasku u svoje rodno selo, Franjo sređuje svoju kuću, kupio je sve nov nameštaj, funkcionisao je u nekom zapadnjačkom fazonu, bio je mnogo pedantan i tačan. I ono što sam primetio dok sam išao po Bosni svuda pomalo, primetio sam da Hrvati iz Bosne do perfekcije sređuju svoje kuće i svoja dvorišta. Znači, izuzetno su pedantni i uredni. To moram da pohvalim. Takav je bio i Franjo. I živeo je u jednoj velikoj, lepo sređenoj žutoj kući u svom rodnom selu, Donja Večeriska pored Viteza. Franjo je po dolasku iz Švajcarske preneo i svoj zdravstveni karton iz inostranstva i priložio ga je psihijatrijskom odeljenju opšte bolnice u Travniku. I tamo je nastavio svoje lečenje.
I on je svake godine odlazio određeni broj dana kako bi bio tamo na toj klinici, kako bi svoju bolest držao pod kontrolom. I uredno je Franjo pio svoju terapiju i nije pio alkohol. To je jako bitno. I poštovao je savete svog lekara, odnosno neuropsihijatra i stravnika. I naravno, Franjo je, kao i svi psihijatrijski bolesnici, imao krizne periode u toku godine, a to su obično periodi kada je pozna jesen ili između proleća i leta. I sada u tom periodu on dobija neke napade koje je on uredno prijavljivao svojim lekarima i oni bi mu odredili da neko vreme provede na neuropsihijatrijskom odeljenju u Travniku. A to se desilo i ove 2012. godine u jesen. Baš negde sredinom novembra Franjo je otišao na neuropsihijatrijsku kliniku i tamo je proveo više od 10 dana i posle konzilijuma lekara odlučeno je da ode kući 10 dana i da koristi terapije, a posle toga da se javi istoj toj klinici u Travniku kako bi proverili njegovo zdravstveno stanje. Sada, u tom periodu dolazilo je puno njegovih komšija i prijatelja da bi ga pitali kako je bilo u bolnici, da li je sada ok i da li mu nešto treba. Posebno je dolazio da ga obilazi njegov kum, koji je inače bivši policajac i važio je za čoveka od ugleda. I on je službovao ceo svoj radni vek u policiji, upravo u Vitezu, i svi su ga znali. I on je rekao: Franjo, ako bilo šta treba, da li da te negde odvezem ili da ti nešto kupim kada ti treba u gradu, samo kaži, zbog tebe idem u svako doba dana i noći. I on je rekao: kume, svaka čast, ako nešto treba, zovem te. Naravno, čuli su se oni i po nekoliko puta u toku dana, zvao ga je i mlađi brat, a zvala ga je i rođena sestra i obilazili su ga na kraju krajeva. Sada, najverovatnije da je neko od mladića iz sela predložio, znači Franji, pošto je i Franjo mlad čovek, ima 35 godina, 36 mu je, da jedno veče izađu da obiđu neke kafanice u okolini Viteza i Franjo je rekao: dobro, zašto da ne. I prilikom tog obilaska Franjo je pio sokiće, njegovi drugari su pili neka druga pića i Franjo je bio taj koji je uglavnom čašćavao. Čašćavali su i oni, ali uglavnom je čašćavao i on. I primetio je u kafani koja se zove Lovački dom da radi jedna veoma upadljiva i lepa konobarica, koju ranije nije video u tom lokalu. I dok ih je ona služila, dok je donosila piće, on je naručio i njoj piće. Rekao je: mala, popij i ti piće, nisam te viđao ranije, kako se zoveš i odakle si? Rekla je da se zove Lorela, da je svi zovu Lora, da ima 21 godinu i da je iz Omiša. I da je pre mesec dana došla u ovu kafanu. A ko je zapravo bila ova devojka? Lorela Š. rođena je u Omišu 1991. godine i, kao što je i sama rekla, imala je sada 21 godinu kada je upoznala Franju. Sada, ona je u Omišu odrastala prvo sa roditeljima, međutim kasnije, posle samo nekoliko godina, kada je Lora bila sasvim mala devojčica, njeni roditelji se razvode. Tako da majka živi sa nekim svojim prijateljima, nekoliko puta je znači menjala partnere i Lora je imala zaista nesrećno detinjstvo. I kako sama Lora kaže, ona je u toku svog odrastanja doživela užasno maltretiranje od strane svoje majke i njenih prijatelja. Zapravo, kako je rekla, od strane svoga očuha. I onda je pričala, bar po okazivanju same Lore, da je nekada znao očuh ne samo da je tuče, nego bi uzeo viljušku i ubadao bi je tom viljuškom po ruci i drugim delovima tela. To je prosto da čovek ne poveruje. I ja mogu samo da zamislim kakve je sve to traume ostavilo na ovu devojku. Ona je, kako i sama kaže, volela svoga oca, sigurno i on voleo svoju devojčicu, obilazio ju je ili
je ona provodila neko izvesno vreme kod njega u toku meseca. To sada ne znam kako je funkcionisalo i kako je socijalna služba to odredila, ali generalno ona je znači bila jedna nesrećna devojčica. I u Omišu je završila osnovnu i srednju školu, a kako je sama govorila, to je jedno mesto koje je ona tajno sa svojim drugaricama nazivala Twin Peaksom. I ja sada mogu da zamislim koliko je ona na neki način mrzela svoje rodno mesto, čim ga je zvala imenom Twin Peaks, jer Twin Peaks je u samoj onoj seriji ostavio utisak na svakog da je jedno strašno jezivo mesto. E sada, da li ona zbog nekih trauma iz detinjstva je sve to tako doživljavala svoj Omiš, ja to ne znam, ali tako ga je zvala. I sama Lora je odrastala u jednu vrlo tajnovitu, čudnu i morbidnu devojku. Imala je nekoliko tih lažnih profila, imala je neke čudne objave na tim svojim profilima i te objave na prvi pogled deluju kao da su rukovođene iz nekog centra neke sekte. Čak i njeni ti nazivi na tim profilima tipa Lea Osiris i ona se predstavlja imenom egipatskog boga smrti, mislim. To je za jednu devojku koja je u najlepšim godinama zaista čudno i morbidno. U tim objavama ona piše kako se plaši nečega što se nalazi u njoj. I kače uz to sliku nekog demona i kao da hoće da stavi nekome na znanje da se upravo taj demon nalazi u njoj. I da će svakog momenta da eksplodira i da učini nekome neko zlo. Takođe prikazuje objave nekih ogledala gde kaže, eto, postoji samo laž i istina. Zavisi šta će kada u kome više prevladati, da li laž ili istina, tako će se i ponašati taj čovek. Kao da hoće da kaže, eto, ja sam pomalo lažov, a pomalo sam i devojka koja govori istinu. E sada, da govori laž, to je utvrdio i psihijatar koji ju je veštačio, ali o tome ćemo kasnije. Lora je bila devojka koja je bila opsednuta nekim strahom, lažima, smrću, zatim okultnim pojavama i tim simbolima koje je često prikazivala u tim svojim objavama i ja se prosto pitam da ona nije član neke satanističke sekte. Kako sama kaže u jednoj objavi, ona je član neke grupe koja joj daje sigurnost. E sad, kakva je priroda te grupe, to je samo znala Lora. To je već sada stvar za neke ljude koji su možda ispitivali Loru i po tom pitanju. Ono što je sigurno i kako su ustanovili veštaci kasnije na sudu, Lora je volela kriminalce, a tako i ona sama kaže, i nije volela autoritet i policiju. I kaže, policajca je samo jednom nazvala čikom kada je bila pobegla od kuće i ona je prišla nekom policajcu i rekla je, čika policajac, molim vas odvedite me kući, ja sam pobegla od svoje mame i od očuha. E sada, najverovatnije zato što je trpela nasilje, ona je, kako sama kaže u detinjstvu, sigurno izgradila pogrešnu sliku idealnog muškarca i volela je te istetovirane momke koji su s one strane zakona i obično su bili dosta stariji od nje. I kako sama priča u tim svojim nekim ispovestima, najviše se ložila na tipove koji su upravo izašli sa izdržavanja neke zatvorske kazne. Zašto je to radila, to je samo ona znala. Ja mislim da ona u stvari i nije imala pravu predstavu šta je zatvor. Najverovatnije ona je to doživljavala tamo kao neki kamp za obuku nekih specijalaca i smatrala je da su to neki žestoki momci koji odlaze tako ponekad na nekoliko godina neke specijalizacije i vraćaju se još sposobniji i darovitiji za ono što su radili u kriminogenom svetu. I ona se divila takvim ličnostima i želela je da i ona sama bude takva. I da li sada laže ili govori istinu, ona je, kako bi ispala velika, pričala da je ona flertovala sa nekim bogatim ljudima i onda bi im, onako kada oni ne primete, za trenutak ukrala ključeve od automobila i od stana i odlazila bi do WC-a i tamo bi u plastelinu uzela otiske
ključeva, da li od auta ili od stana, i onda bi vratila posle te ključeve, i ako bi čovjek primetio da su mu ključevi falili, ona je rekla: Dušo, izvini, ja sam greškom ponela ključeve kada sam krenula do WC-a, oprosti, sve je u redu, nema nikakvih problema. I ona bi posle te otiske, kako je govorila, davala svojoj ekipi, odnosno svojim ortacima, koji su izrađivali duplikat ključeve od stana tog bumbara, kako ga je ona žargonski zvala, i onda dok je on sa njom na nekoj večeri, oni bi tamo ušli u taj stan i pokupili bi sve vredno. I ona bi dobijala svoj deo, odnosno svoj tal. Sada, da li je to njena mašta ili je ona stvarno to radila, to bi trebala da zna policija iz mesta gde je ona živela. Ja nisam nigde pročitao da je protiv nje vođena neka istraga u vezi neke pljačke ili krađe, ali ona se time hvali, maltene kao da je pripadnik bande Pink Panthera. Tako ispada. Sada, ta devojka koja je maštala da jednog dana pronađe momka i da živi kao u filmu Bonnie i Clyde, i u iščekivanju sada dolaska tog Clyda, ona je sa svojim pajtosima koristila ne samo alkohol, nego po sopstvenom kazivanju i raznorazne supstance, i to, kako kaže, najviše kokain. Moram priznati da je ova devojka fizički bila jako lepa, ali ponašala se vrlo nestabilno. I mislim da te njene kriminalne avanture više su bile plod njene mašte, a da je to tako, govori i sama činjenica da je jedino što je znala da radi i što je radila, to je zapravo bilo konobarisanje. I to nije nikakva sramota. Međutim, ona je konobarisanje koristila ne da bi, kako kaže, zaradila od anjcera svoju platu i hleb, nego je koristila da upozna nekog bumbara kako bi se usrećila dobrom udajom. A neretko po kazivanju i nje same, a i njenih gazdi gde je radila po kafićima, ona se bavila izgleda i prostitucijom. Bar kako kaže jedan njen gazda gde je radila u jednom kafiću, ona se nudila gostima da spava sa njima za 50 eura. I ti gosti su uglavnom bili mnogo stariji od nje. Sada, najverovatnije zato što se završila turistička sezona na Jadranu, Lora je odlučila da kelnerisanje nastavi u Bosni 2012. godine. I sada ja ne znam gde je ona tačno upoznala jednog gospodina iz Sarajeva, koji je bio dosta stariji od nje, zapravo imao je 48 godina, ali ono što se zna, ona je u jesen 2012. godine živela sa tim izvesnim gospodinom u njegovom stanu koji se nalazi u istočnom Sarajevu. Kako je izgledala ta njihova veza? Šta su njih dvoje zajedno radili? Čime su se bavili? Da li su imali neke kombinacije tipa Bonnie i Clyde? To mi ne znamo. Ono što znam to je da je Lora početkom oktobra 2012. godine došla da radi u jedan kafić u Vitezu, a posle mesec dana prelazi da radi u jedan restoran koji se zove Lovački dom. Sada, u tom restoranu ona i upoznaje gospodina Franju. I to preko jednog prijatelja koji je preporučio Lori da ona bude posebno fina prema Franji, zato što je, kako je ovaj rekao, Franja pun kao brod, jer je inostrani penzioner. I Lora je stupila u neki flert sa Franjom, to se njemu najverovatnije dopalo, on je prihvatio taj flert, pitao ju je kada je ona počela da radi tu i ona mu je rekla: od pre mesec dana sam u ovom restoranu, veoma mi se dopada, gazda je korektan, dobra je dnevnica i imam stan i hranu. Ali ono što je interesantno je to što je Franjo posle nekoliko dana došao sam u Lovački dom i ni manje ni više Loru zaprosio. Mislim, jako čudno. Da li je njemu to tako nešto kvrcnulo u mozgu i odlučio je da ima ženu ponovo, da živi sa nekom osobom, možda se zaljubio na prvi pogled. Međutim, Lora kada je to čula, ona mu je postavila uslove u vezi te bračne ponude. Rekla je: vidi, Franjo, ja neću da ostavim ovde sigurni posao, zato što imam dobru dnevnicu, ipak sam na neki način situirana, šta ti meni nudiš
da bi ja bila sa tobom u braku. I ni manje ni više, Franjo nudi polovinu svoje penzije. Rekao je, ja tebi nudim 3000 maraka svakog meseca, jer imam 6000 maraka penziju iz Švajcarske. I evo, čim pređeš kod mene, prvog dana dobit ćeš 1000 maraka. I to je bilo jako primamljivo Lori, ali ona u početku to nije verovala. I on je rekao, dobro, evo sutra dobijaš 1000 maraka i otišao je kući. I zaista sutra dan se Franjo pojavljuje u istom ovom restoranu u Lovcu i daje Lori 1000 maraka. Ona uzima 1000 maraka, daje odmah otkaz i polazi sa Franjom njegovoj kući. I Franjo ju je tog dana proveo kroz selo, otišli su i do seoske kafane, predstavio ju je svim ljudima koje je poznavao. Sreo je između ostalog i svog kuma i rekao je, kume, ja sam se od danas oženio i nemaš više potrebe da me obilaziš svakog dana. I ova devojka se baš tako i predstavila, kaže, da, ja sam Franjina nova supruga i zovem se Lora. I svi su bili u šoku, baš su bili iznenađeni. I neko od tih iznenađenih Franjinih komšija, rođaka ili prijatelja pozvao je i Franjinu sestru. I rekao je, Franjo je doveo neku devojku, ali ona mi se uopšte ne sviđa. Ne to kako izgleda, nego njeno ponašanje mi je nekako malo čudno. I molim te, idi tamo, obiđi Franju i vidi o čemu se zapravo tu radi. I to je naravno sestra i planirala da uradi. Da obiđe svoga brata za vikend i da vidi šta se dešava. A tih dana je Franjo i trebao da se i javi i svom psihijatru na pregled u Travniku i to je i uradio. Međutim, otišao je u pratnji svoje supruge i psihijatru je predstavio Loru kao svoju novu suprugu. Međutim, psihijatar je to čuo i pogledao sa dozom neke rezerve, ali nije puno komentarisao Franjin novi brak. Rekao je, pa dobro, ako se volite, to je lepo, mladi ste, viđat ćemo se češće sada na tim pregledima, imaćeš, znači, ko će dolaziti sa tobom, to je super. Kao da je Franja hteo svima ponovo da pokaže, eto, doveo sam mladu i lepu ženu i hoću da je svi vidite. Naravno, svi su ih i videli. Međutim, niko nije znao pozadinu tog braka, niko nije znao da Franja je njoj obećao polovinu njegove penzije i šta se tu zapravo dešavalo ta 2 dana dok je bila Lora kod Franje. Kako ona kaže, on je mene pozvao da ja spavam sa njim u krevetu. Hteo je seks, pa ne znam, mislim, ako je neko prihvatio brak, ne razumem šta je sada tu čudno. Čovek ima 36 godina. Ona kaže, on je puno stariji od mene. A ovamo ima dečka iz Sarajeva koji ima 48 godina i on je okej. Ne razumem sada Loru. Ne znam šta su oni u stvari između sebe razgovarali. Da li ono, treba mi žena da me vodi kod lekara, da se stara i brine o meni, da uredno pijem terapije, da se venčamo, pa kada ja jednog dana odem na onaj svet, ona će naslediti moju penziju. E sada, oni se nisu venčali zato što se Franjo nije ni razveo od svoje prve žene. I možda je i to bio jedan od razloga da Lora pokrene neku svađu sa Franjom. Možda je to samo zapravo bio povod kada je Franjo njoj rekao, pa znaš, ja se nisam razveo od prve žene. Ne znam. Ali ono što znam, za Franju je tog 22. novembra nastao pakao. Čim je pala noć. Zato što je ta svađa prerasla u nešto mnogo strašnije i Lora je uzela iz kuhinje nož i napala je nesrećnog Franju, jurila ga je po celoj kući, on je pokušao da istrči i na terasu, ona ga je tu sustigla, nekoliko puta ga je ubola nožem u leđa, a onda je nesrećni Franjo malte ne bežao od nje po kući i kako je kasnije od strane policije i na obdukciji utvrđeno, Lora je njega ubola ukupno 31 put. Od toga 13 puta smrtonosnim ubodima.
Taj ubilački napad koji je Lora izvela prema Franji trajao je ukupno 30 minuta, a sami čin umiranja, kako su lekari ustanovili, trajao je nekih 15 minuta. Ovaj čovjek je umro u strašnim mukama. I posle ovakvog krvavog pira, Lora uzima Franjine telefone i baca ih u šporet na drva, koji je goreo u tom trenutku. I najverovatnije je htela da uništi njegove telefone. Ona je, htela da ukloni neke materijalne tragove za koje je smatrala da mogu biti presudni u njenom otkrivanju, jer ona je smatrala da je uradila savršeni zločin. Zatim uzima nož kojim je ubila Franju, odlazi do kuhinje i pere taj nož i ostavlja ga u sudoperi. Ona je pokušala da ukloni tragove svog krivičnog dela ubistva. I najverovatnije je da je uradila i premetačinu po kući sa nadom da će pronaći neki veći štek novca ili možda nakita. Sada, da li je ona u kući našla još neki novac, najverovatnije da jeste, ili je samo imala onih 1000 maraka koji je dobila dan pre toga, to baš i nisam siguran, ali čim je svanuo 23. ona je autobusom otišla iz sela za Vitez i Lora dolazi do kafića Charlie u Vitezu zato što je znala da tamo odsedaju taksisti kada su slobodni. Ušla je i pitala je ko je slobodan i svi su bili slobodni. I ona je rekla jednom taksisti, da li bi ti mene vozio za Sarajevo, idem tamo u shopping. I on je rekao, ok, ali vozit ću te za 100 maraka. Rekao je namerno duplu cenu kako bi je samo otkačio, jer je smatrao da ona nema novca i jer mu je delovala kao narkomanka. To je izjava tog taksiste. Međutim, ona je rekla nema problema, platit ću 100 maraka, uslov je samo da mogu da slušam muziku i da pozadi cirkam neko piće i pušim. Sada, on je rekao nema problema, možeš da pušiš bez ikakvih problema. I ona mu je rekla, ali mora da svratimo usput na neku pumpu kako bi kupila cigarete, imam samo još par cigareta u kutiji. I on je rekao nema nikakav problem i onako moramo da natočimo gorivo. Sve je to taksista isplanirao da kada dođu tamo na tu pumpu, da on od nje potraži 100 maraka kako bi sipao gorivo, jer je sumnjao da ona uopšte ima bilo kakav novac kod sebe. I zaista kada su došli do pumpe, taksista je potražio od Lore 100 maraka kako bi sipao gorivo i kako bi kupio za sebe neke stvari na toj pumpi, a i njoj cigarete. I ona mu je dala 100 maraka i on je bio baš onako iznenađen. I video je da ona u novčaniku ima još novca. I naravno, kada su sipali gorivo, kada joj je kupio cigarete i kupio je bocu nekog pića koje je ona rekla, dala mu je novac i za to, i oni su nastavili put ka Sarajevu. Tokom puta Lora je telefonirala tom svom prijatelju da mu kaže kako dolazi za Sarajevo i taksista je čuo kada ona rekla dobro, ok, poslušat ću te, evo upravo vadim karticu. I to je taksistu sada iznenadilo zašto sada Lora posle obavljenog razgovora vadi karticu iz svog telefona i baca je kroz prozor. I kao da mu se upalila neka lampica da poveća pozornost. U kom smislu? Plašio se susreta sa tim njenim prijateljem. Jer, kako i sam kaže, neretko se dešava da neka osoba traži neku vožnju, odveze je taksista na neku lokaciju i tamo taksistu ubiju zbog novca. I on je nekoliko puta čak Lori i rekao, dobro da si naišla devojko, jer evo u škripcu sam, nekoliko dana nemam prebijene marke u džepu. To je nekoliko puta naglasio, kako bi ona to čula. I Lora mu je rekla, dobro, nemoj da brineš ništa, kada budemo stigli kod mog prijatelja i on će te sigurno nešto častiti, što me voziš. Ja sada i onako ne mogu da ga zovem, nešto mi se pokvario telefon, pa ako bude trebalo, zvaću sa tvog telefona, mog dečka. I on je rekao, nema problema. I kada su stigli u istočno Sarajevo, pojavio se taj gospodin
izašla je Lora, pozdravila se sa njim, vratila se do taksiste, dala mu je još 20 maraka i poželjela mu je srećan put nazad za Vitez. I tako se završio taj kontakt između taksiste i Lore. Međutim, po dolasku u Vitez, taksistu je odmah pozvala policija na informativni razgovor. Naravno, čim je došao u policiju i čim su mu postavili prvo pitanje, taksisti je sve bilo jasno. I on je ispričao i dokle je odvezao devojku i gde ju je ostavio i kako izgleda mladić, odnosno kako izgleda čovek koji ju je sačekao. I ispričao je kako je i bacila karticu od svog mobilnog telefona posle prvog razgovora sa tim dečkom. Sada, šta je policija sve utvrdila i ustanovila od dolaska u kuću nesrećnog Franje pa do privođenja taksiste? Oni su imali informaciju još iz kafane tamo gde je radila da Lora ima dečka koji negdje živi u Sarajevu i da je najverovatnije iz kriminogenog sveta. Nisu znali otprilike tačno gde živi, ali sada im je taksista i rekao. Znali su sada i njegovo ime, naravno otišli su odmah za Sarajevo i tamo su sa kolegama iz Sarajeva otišli do mesta gde je taksista rekao da je ostavio Loru, ušli su u jedan kafe i pitali su gde mogu da nađu momka sa tim imenom, jer treba od njega da kupe neke stvari. Konobar je rekao nema problema, ja njega znam i evo sada ću ga pozvati telefonom. I pozvao je, znači, tog momka, on je ušao u kafe i policija ga je odmah uhapsila. Naravno, preko video linka pozvali su stanicu policije u Vitezu i pokazali su taksisti da li se radi o tom momku. I on je rekao da, to je taj momak koji je prihvatio Loru i taj isti čovek je odmah policiji rekao gde je njegov stan i oni su otišli do stana i tamo su uhapsili i Loru kao osumnjičenu da je izvršila krivično delo ubistvo nad nesrećnim Franjom L. Policija je i Loru, a i ovog čoveka privela u policijsku stanicu u Travniku. Tamo im je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Lora se branila ćutanjem, nije ništa rekla za vreme policijskog zadržavanja, dok je ovaj gospodin rekao sve što je znao. Policija je u roku od tih 48 sati utvrdila da ovaj čovek nema nikakve veze sa ubistvom Franje L, niti da je bio podstrekač, niti na bilo koji način da je učestvovao u toj priči. I oslobodila ga je. Što se tiče Lore, njoj je određen istražni zatvor u trajanju do 30 dana i protiv nje je podignuta optužnica za ubistvo, po kojoj je mogla da bude osuđena do 15 godina, bez obzira što je urađeno iz koristoljublja. I tu se tužilaštvo bunilo, tražilo je da se promeni član, da ide kao teško ubistvo, kako bi mogli za nju da traže maksimalnu kaznu. Međutim, po izjavi samog sudije, oni su odustali od tog člana i odbili su zahtev tužilaštva iz razloga što je ova devojka imala svega 21 godinu. Da li je to sada ispravno ili ne, ali takva je odluka sudije iz Travnika bila. I posle nekoliko meseci počelo je i suđenje Lori zbog ubistva nesrećnog Franje. Ona se tu branila kako je on nju napao da je siluje. Kako je rekao, sada ću da pozovem svoju ekipu da te svi silujemo. Rekla je kako je on navodno rekao da će da je iseče na komade i da će njeno telo razbacati po celom kraju. Na kraju je rekla da je on uzeo nož i hteo da je zakolje. Pa je taj nož on ispustio i ona, pošto je on mnogo krupniji od nje, iz straha dohvatila taj nož i seća se da ga je samo 2 puta ubola. Ne seća se da ga je ubola 31 put. Naravno, onaj ko je optužen, on ima pravo i da laže. Takođe je i rekla još jednu laž na tom suđenju, da su njih dvoje navodno konzumirali alkohol do besvesti i da su bili jako pijani te večeri. A svi su znali da Franjo zbog svoje terapije ne pije uopšte alkohol.
Takođe, i na obdukciji nije pronađen alkohol u njegovoj krvi. Ova devojka je baš onako lagala do besvesti. I na kraju krajeva od samog psihijatra ona je proglašena da je ona zapravo osoba koja ima poremećaj ličnosti. Da je ona sklona laganju, da je sklona izmišljanju nekih stvari, pa je čak na tom suđenju ispričala da je ona umešana u celu ovu aferu, da ona nije ubila nesrećnog Franju, nego da je umešana u ovu aferu zato što je spavala sa nekim političarima po zadatku. Zamislite, rekla je ovako doslovce, spavala sam sa nekim političarima po zadatku kako bi došla do nekih informacija. I imala sam sa njima seks. I najverovatnije da su mi te političke ličnosti namestile sve ovo kako bi, eto, ja nagrabusila i kako se ne bi saznalo da sam imala odnos sa njima. Međutim, nije spomenula imenom ni prezimenom ni jednog političara. Znači da je ona bila sklona fantaziranju. I samo je njen otac verovao u neku teoriju zavere i rekao je kako će iz Omiša da dođe, da pokuša sa svojim prijateljima da razotkrije tu treću osobu koja je sve to zakuvala njegovoj maloj ćerki. Međutim, suđenje je trajalo godinu dana, sud je imao svoj stav i sudija je doneo presudu po kojoj je Lora osuđena na 15 godina zatvora zbog Franjinog ubistva. Naravno, tužilaštvo je negodovalo, tražilo je promenu člana i da se izrekne doživotna kazna zatvora za Loru. Međutim, sudija je ostao pri svojoj odluci i kazna je znači potvrđena 15 godina zatvora. Tako da se Lora nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u Tuzli i ako bude celu odležala, izaći će u novembru 2027. godine. Ono što takođe moram napomenuti, to je izjava Franjine sestre, koja je rekla da ona na visinu zatvorske kazne nema primedbe, da smatra da je to adekvatna zatvorska kazna koja će uticati na ovu devojku, bar se ona tako nada, ali je rekla da nijedna zatvorska kazna ne može nadoknaditi gubitak koji je zadesio njenu porodicu, zato što je odmah 20 dana posle Franjine smrti njegova majka, zapravo njihova majka, umrla od muke, od tuge. A otac je od tuge i bola dobio povišeni šećer, takođe je dobio srčane probleme i visoki pritisak, tako da je morao da koristi stalnu lekarsku terapiju. Ono što moram isto da napomenem, svi znamo iz ove priče da je nesrećni Franjo bio psihijatrijski pacijent. I nije mi jasan sada odnos njegovih prijatelja, pa slobodno mogu reći i kumova, koji su morali da posvete veću pažnju nad Franjom kada je doneo odluku da dovede ovu mladu devojku u svoju kuću. Na kraju krajeva i Franjo je mlad, sve to stoji. Ali morali su da provere o kakvoj je devojci reč. Jer kasnije, na samom suđenju, i vlasnik lokala gdje je Lora radila, rekao je da ona se nije treznila, da se nudila gostima da spava za 100 maraka. I kako su mogli da dozvole da takva osoba bude u kući njihovog prijatelja, kuma, rođaka, brata? Morali su odmah da reaguju. Doduše, sestra je htela za vikend da dođe i da obiđe, da vidi o čemu se radi. Ali je Lora sve to preduhitrila. I desilo se ono što je najmanje neko želeo ko je poznavao Franju, jer je zaista bio dobar čovek. I za Franjom su svi tugovali, celo selo, tuguju i sada. Najviše tuguje njegov sin. I na kraju krajeva, ova devojka koja će izaći, znači sa svojih 36 godina iz zatvora, upravo imaće onoliko godina koliko je imao nesrećni Franjo u trenutku kada mu je ona oduzela život. Nadam se da će vreme koje je provela u zatvoru, 15 godina, na nju uticati i da će izaći kao totalno resocijalizovana osoba. Mada je to samo nada, a čisto sumnjam da će ova devojka izaći kao neka osoba na koju
može računati bilo koje društvo. I čudim se da nijednom nije tražila da, recimo, ostatak zatvorske kazne posle trećine provedene u Bosni provede u svojoj matičnoj zemlji, odnosno u Republici Hrvatskoj. Jer siguran sam da bi tamo najverovatnije i dobila 1/3 uslovnog otpusta. Zašto to nije radila, to samo ona zna. Možda joj je zatvor u Tuzli pao kao neko olakšanje kroz sve ono što je možda prošla ona u životu. Na kraju krajeva ona je uvek maštala da bude neka žena mafije. Nije postala Boni, ali eto, u zatvoru je na neki način našla sebe. A možda je na kraju krajeva u tom zatvoru pronašla i pravu ljubav, mi to ne znamo. To samo ona zna. Bilo kako bilo, ona nije tražila uslovni otpust i možda će se jednostavno promeniti, ali ostaće upamćeno da je ubila jednog predivnog čoveka iz koristoljublja. Takođe, moram da kažem, dragi prijatelji, da svi obratimo pažnju na nekog člana porodice, ako je bolestan, da pripazimo ko su ti njegovi prijatelji ili prijateljice. Jer ko zna koliko ovakvih slučajeva ima u našem regionu, a da se nije saznalo za njih. I ko zna koliko osoba se vodi nestalim zbog možda ovakvih veza. Zato, dragi prijatelji, vodimo računa o svakome. Da li je komšija, kum, rođak, povedimo računa jer na taj način brinemo i o sebi. Nemam više ništa da kažem u vezi ovog slučaja, osim da ne sme biti zaboravljen. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam. Stop svakoj vrsti nasilja.